Mi ćemo nastaviti borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Savez za nacionalnu bezbednost će nastaviti da vodi koordinaciju u vezi sa čitavim ovim procesom. Sva ministarstva će raditi svoj posao. Ja samo želim da čestitam Mirku Cvetkoviću, premijeru srpske vlade, na učinjenom poslu i svim ministrima, ministru unutrašnjih poslova, ministarki pravde, šefovima službi bezbednosti, tužilaštvu države Srbije i očekujemo da ćemo u najskorije vreme kroz reformu pravosuđa imati suštinske i prave potencijale da okončamo čitav ovaj proces koji treba da rezultira dugogodišnjim kaznama zatvora za nosioce organizovanog kriminala i korupcije u našoj zemlji, čime će Srbija postati stvarno ključni činilac, temelj bezbednosti ne samo na prostoru na kojem postoji naša zemlja, već na prostoru čitavog regiona jugoistočne Evrope.